neću, ozbiljna žena, od nje niko nije iskona, nikom nije davala. Dobro, dobro. Ja. Od mene su iskale, ali nisam im davala. A ona neće, Boga ti, neću, pa što ne? Pa neću, nema. Znači, od nje nije isko ništa? Od nje niko niško, nikom nije davala. Viškali će od mene, ali nisam nikom davala. A nemoj lažeš ovoj televiziji. Nisam Bojo, ne mogu da preznam da jesam kad nisam. Jesu iskali, jebeš i maj. Jesi kad si bila mlađa, kaži. Pa ja, Svetomire, pa ja. A sad ne mogu. Što će mi sad, ne? Pa Svetomire, nije sad godine su jedno june. Pa nije, ja. Pa šta ću se ja matora žena? Ali opet zvrknu, Ne, paljimo me. Ugledaj. Lezala pod mog čoveka, ja nisam ni pod koga. Ja im varim kapu, ja ih gledam, a znam da se prsaju.